Pozdrav ljudovi, evo nas ponovno u Opet King of Game. Danas igramo s Antom. Uvijek to radi. Doktor Dario, idemo više na Doktor Dario. Gledala se prošlu epizodu, zapravo malo prije sam savio. Ajde, preživljavanje. A ne igra preživljavanje, imam Skyjackers, bitch. Yes, I'm the man. Možda ću igrat preživljavanje sada. Igraj! E, ne, evo, baš ću sad igrat, Max mi opet ono radi. Pokazat ću nam kako se ovo radi. Daj, da igram i ja, preživljavanje, igraš i ti. A, dobro, igrat ću, evo ga. Igra sam, napravi novi svijet, kako ću mu se zvati? Novi svijet, tako ga ja zovem. Ne, ja ga zovem. Ja! Opstanak. Napravi novi svijet. A, da vidimo kako će... ubiti. Evo nam Antiša, pozdrav ih još jednom. Čekaj, ko? Stavite u komentare jel volite ovo. Sad ne znam. Oreo čokoladu. Messi, Mesikan, pelikan, Mesikan, pelikan. Stvorio, a Isus se opet poludio, Ante, ko prije. A stvorio sam se kod ovce. Ubiju. Stavio sam se kod svinja, i stvorio sam se kod kuće, i stvorio sam se kod svinja, ne znam, nisam, čekaj, taj malo to. I znam da ću ja morat... E, otkud meni luk? Kod prag? Imam 43 sirala janjetine. A, završavamo tu epizodu. Završavamo ovdje epizodu. Mi se vidimo vrlo, vrlo uskoro. Kada, šta već, pa nisi ništa igrao. Pić, pa pum, pa. Kraj! Ante, pozdravi ih. Evo ti. Pozdravi ih. Hej! A, to. Kako ti je bilo? Hej! Kako je tebi bilo u tome? De dobro, ja imam... Neko me ubio! Ja u zemlji propao. O moj ga. O ne! Žensko sam! Nooooo! Što ne mogu Minecraft 1.9 u preživljavanju? Oj! Glupo. Ne mogu igrat Minecraft 1.9 u preživljavanju. Zašto? Pa ne znam, ovo je glupo preživljavanje. To je... Čer Spider-mane. I ovca se tamo kupa. Isam i jedan glupav. Ja uzimam drvo na početku kao što se... Mogu napraviti kamenje. Ja te snimam. Stvarno? Da, evo, još uvijek. Zezni, ja sam te... Ovo će biti kratko preživljavanje, mi se čini. A, dobro. Uuu, svinja. Crpi svinjo. Ne možeš u vodi hodati. Uuu, što sam ga... Preživio sam još jednu noć. Što se nikad crkneš? Aleluja! Gdje ćemo biti na onom otoku, misleći? I ovo je njemu... Njoj! Još sam se spod... VU! Ima i zombija. Pa ja sam ubio sad dva. Ma nije, ja sam se tek stvorio. Gdje ima... K'o da sam vidio creepera. Kako da napravim? Što? Škrinju. Ali sam dobro. Vi to čujete, ne znam napraviti škrinju. A trebat ćete mi vi kasnije. Nisam igrao Minecraft 2 godine. Oh my god. E vi to čujete? 2 godine nije igrao Minecraft. Es. Gdje od... Jel mogu od bundeva pojesti? Ne. Buuuk.
Ne znam koliko ste vidjeli onu čokoladu, to je Milka kao Rea. Pitajte Antu ili voli to. Da. Ma slinji za tome. Pa sigurno. A dobro, ne slinješ sada. Ej, ima Minecraft 1.9, jesam ga luko. I ide. Napravimo stol radni. Zašto ja kažem stol radni? Zato što sam kreten ili... Zato što nema pojma reći. Gladan sam, žena. Isuse, i ja imam 4 samo ova batka. Čekaj, čekaj. Ja imam 3! Ili ima, ne znam. I sirove, ja imam 43. Ubio sam ja 43. Škrinja ti se radi da okolo napraviš drvo. Što da još trebam napraviti? Kuću! Ovako, bit će tu. Ma, napravit ću... Ja ću napraviti kuću u planini, onako, samo ću... Neću višt. Ma jak mal. Ukoliko da je ima. Gdje će biti prolaz? Evo ga tu. Ma idem ja napraviti sikricu. Ja upravo radim sa ovom kamenom. Fuck you, on već ima kamene, vi to čujete. Ti još uvijek snimaš. Da! U čemu je to loše? A, pa nisam toliko loš u Minecraftu. Ja jesam. Ja si imam, nemam da smijem. Ne bi trebao igrati Minecraft i saš boš, jej! Zato što... Dobro. Imam vrata, zaboravio sam kako sam ih napravio. Kako se, ja onda opet, ko onaj prošli put ljudje, se sjećate kako nisam znao napraviti vrate, kako se rade vrate. Ovako, ne, ovako, ne, ovako, ovako, ne, Isuse Bož, jel ovako, ne. Pijane, ne, špinju. Mislim, pijane, nemam ovaj radni stol. Ne, ja sam radit opet vrata. Opet sam pukao koluđak. Mogu ja ovo napraviti? A, ne mogu letit. Zaboravio sam da ne mogu letit. Navikao sam se na preživljavanje. Op! Šta je taj danas? Na preživljavanje, možda nisam. Ajde još ovo drvo i onda mi tu završavam sodu. Ne mogu dugo, onda mi se sporučite, napišite mi komentare. Još jednu stvar, kako se da se brže skida. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovoga videa. Stavite kao nešto, inače što govorim da je like, share, subscribe i mi se vidimo vrlo, vrlo uskoro. Pit, pumpa, čekaj da radi. Kraj, pozdrav ih, Ante. Eee.